Razgovarali smo, gospodine Toliću, otprilike kada su uvedene vanredne mere. Evo sada, posle izvesnog vremena, vas pitam kako funkcioniše vaše preduzeće s obzirom da je ipak od velikog značaja za naš grad? Pa, otprilike tako kao što smo i onda rekli. Dakle, mi jesmo namanjili jedan broj radnika, kako smo rekli, recimo da jedna četvrtina je na van posla, dakle, to je onaj rad od kuće, to je ono do 12 godina za čuvanje dece, neki su zdravstveno ugroženi sa slabim imunitetom i preko 60 godina, ali negde oko 130, možda 4-5 radnika je ovde, radimo skoro sve poslove u onom intenzitetu u kome smo radili pre toga. Sve naše delatnosti i dalje funkcionišu, dakle, radi sve. Ovih dana smo, eto, da to kažemo, da ljudi znaju, zatvorili pijacu, dakle, tu smo, eto, sa manje posla, uredbom Republičke vlade, pijaca je od ponedeljka zatvorena. Sve ostalo, eto, radimo, čak smo tu dodali dezinfekciju, dakle, mi da i to razjasnimo, pošto na Facebooku i ostalim onim stranicama ima raznoraznih komentara, dakle, naše pranje ulica počinje po programu 15. aprila, mi smo krenuli sa pranjem ulica malte ne od onog dana kada je uvedeno vanredno stanje, sa dezinfekcijom takođe odmah posle nekoliko dana, radimo dezinfekciju ulica, klupa, ovih dana smo i krenuli dezinfekciju kontejnera i otprilike svega onoga gde ljudi mogu da dođu u neki dodir sa eventualnom koronom. Nažalost, groblja rade, danas imamo 3, možda i 4 sahrane. I tu smo preduzeli one mere koje smo, eto, već pominjali, da nema puno ljudi, da u kapeli se obred dešava 15 minuta, da može da bude maksimalno 4 ljudi prisutno. Tako da, nekako smo se uskladili, u početku je možda bilo malo teže, sad smo se već, eto, nekako uhodali, naš posao ide, mislim da je grad čist, da se sve dešava. Krenuli smo i sa tom sadnjom sveća, neko će reći možda nije vreme, ali korona će valjda da prođe, nadamo se svi da to bude brzo za nekoliko nedelja, a život treba nastaviti, tu lepotu ipak treba održati. Upravo tako, dakle, važne su ove stvari kada je reč o higijeni i ostalim aktivnostima, ali zašto da ne, život ide dalje, vi uređujete i parkovske površine. Da li sada u ovom trenutku među vašim radnicima, recimo, ima da se neko žali na nešto ovako, da je oslabio, da je tako? Ne, da se da kucnemo u drvo i da se zahvalimo Bogu, za sad nemamo ljude koji imaju nekih problema. Sad, o toj koroni znamo toliko koliko nam kažu, svi nešto znaju. Ali naravno, vi ste preduzeli neophodne mere, vidim radnike sa maskama, sa rukavicama. Koliko znamo, dakle, mi smo preduzeli sve mere zaštite, ako je to zaštite i ako je dovoljna, dakle, i rukavici, i maske, dezinfekcija, vršimo dezinfekciju vozila, kamiona, unutrašnjosti naših prostorija, to radimo svakodnevno. Uveli smo te mere da u vozilima bude jedan radnik, da se obavezno nosi maska, da se drži udaljeno, dakle, to što je u stvari propisano, mi sprovodimo. Kolika je to zaštita, vidjet ćemo na kraju, za sad da, eto, kažemo da nemamo nekih problema sa radnicima, niko se ni na šta nije žalio. Evo da spomenemo, i zimska služba svoj posao radi, imali smo nedavno sneg, opet meteorolozi kažu, baš u našem kraju moguće 15 do 20 cm, spremni ste, ili tako? Da, to je najava za sutra, spremni smo, normalno kao i prošlog puta, to će verovatno biti sneg koji će biti na brdima, verovatno gore Stara planina, možda ovde, kao i prošli put, Pasja, Cinja glava i taj deo, ali ćemo reagovati, normalno nije to neki problem. Ono što trebamo reći je da ne zaboravim, dakle, naša blagajna je, da to ponovimo, zatvorena, takođe odlukom vlade, što mislim da je greška, ali to je nebitno. Građani koji imaju trenutno sredstava, para, volje da svojom uplatom podrže naš rad, mogu to uraditi na
tekućim računima, na žiro računima, u stvari koje mi imamo na našim računima, mogu ih tamo štiti, mogu raditi to u pošti, u bankama ili najbolje bi bilo elektronskim plaćanjem, dakle da se ne dolazi u kontakt. I mogu pozvati onaj broj call centra našeg, mislim da je 0800 ili 101, objavit ćete ga vi kada završimo, da naši inkasanti dođu na kućnu adresu i da uplatu izvrše na taj način. To je jako važno. Vama je potrebno i gorivo, potrebno je mnogo toga da se obezbedi. U ovom trenutku komunalac je sposoban da sve obavlja, tako, u finansijskom pogledu. Tako je, mi za sad držimo i tu neku finansijsku stranu pod kontrolom. Sve zavisi od toga koliko će sve ovo trajati. Ako to potraje, ne da Bog, neko duže vreme, onda ćemo imati problema. Za sad imamo tu neku tekuću likvidnost, namanjili smo neka plaćanja, neke nabavke, sve se to svelo na ono najosnovnije. Ali za sada, eto, nismo tako loši, a molba građanima da nas u tom radu podrži.